istoriji opere, naše scene, uvek znate i sami, pedagogija, vaša umetnička karijera, profesor Biserka Cvejić. Kada sam sastavila priču o Nikoli Kitanovskom, da, on je rekao, ta priča mora biti kompletna sa profesorkom. Aha. On je... Prvi susret sa Nikolom, da, na akademiji ili gde, gde ste ga čuli? On je došao kod mene na audiciji. I on je inače jedan izuzetan čovjek. Inače, on je ovako u prirodi reaguje dosta, pa dobije drugu sliku nego ono što je u suštini. On je jako, jako dobar, jako veran. On je jedan od studenta koji je uvek uz mene bio. Uvek šta god uradim ili ga grdim ili ga falim. Nikad se nije ljutio? Ne, na mene ne. I dalje imamo kontakt sa njegovom suprugom, a pogotovo sa sinom. Da, sin već je veliki. On je otac, što kaže par excellence, samo njega, a mali samo s njim ide. Zanima me, pošto vi imate taj istančan sluh i znate da prepoznate, vi imate stvarno u vašoj klasi, u vašim, što bi se reklo, ispod vašeg šinjela je izašlo, da, dosta toga. Jeste. Od Lučića, Milene i mnogih drugih. Ovde i Sofija Pižurica. Sofija Pižurica, da, naravno mlada dama. U Beogradu. Jeste. Da. Šta to izdvaja mladog pevača? Vi kažete, eha, ovaj mi se glas dopada, hoću da radim s njim. Ne, oni dolaze kod mene da ih ja, da, čujem. Ali vi onda nastavite da radite. I da. Onda ima ih koji dolazu sa krupnim greškama, ali ima neko koji ima talenat, na primer. Ona moja prva generacija, drugo je to vreme bila, da znate. To su bile onda pa Irena Zarić i Reljinova i tenor, koji mi je Bogdan Babić preporučio. I mnogo, ne mogu da se setim imena, nažalost, setim se samo Obić. Ali imala sam lepo vreme, ja sam to volela. Imala sam sreću da je moj Duško to voleo, pošto i sam je studirao pevanje. I bavio se pevačima, da, kao doktor. I pogotovo kad sam završila u Beograd, onda, kako se kaže, nije upravnik, nego iz Novog Sada, Nenad, je. Dirigenti ili ne, je, ne, upravnik, da. Ne, kako se kaže na akademiji, glavni. Aha, dekan. Dekan. On je divan, on je mene zvao, ja ću biti mu zahvalna do groba, jer novosadska karijera pedagoška mi je bila jako lepa.
To znači da je Novi Sad dobar. Da, da. Da. Ne, zahvaljujući njemu. Mm, mm. I onda Beograd isto, ne mogu da kažem. Toliko sam imala lepih pevača, lepe kontakte i sa njihovim profesorima. Neki nisu verovali, ali to je normalno. Ali kako gledate na to kada, naravno, pričala sam i sa drugim vašim kolegama, je li ima te sujete kada jedan pevač ostane u klasi jednog profesora, pa... A ide u drugu. A, pa jeste. Je li ima malo toga? Pa, ako je pogotovo dobar. Ako nije, ajde. Da. Ali, pa to je normalno. Jer zavolimo tu decu, a i bez ljubavi to je nekako... Da, ne može se možda, raditi možda samo... i neka uvreda. Znači, nisi dovoljno dobra, nisi za mene, idem kod drugog. A logično je. Vi imate jedan specifičan odnos pedagoga. Vi sve te ljude, pa evo čak i mene, kako bih rekla, kao novinara, kao saradnika, sve nas, uvijek gledate nekako kao u jednom delu vaše zajedničke priče. Vi nikad ne pravite barijeru od sebe, vi nemate distancu od ljudi. Ne. Kakav je to stil? Jel vas to nekad put opterećivalo ili ste... Ne, od malena sam volela društvo, volela ljude. Bila sam uvek... Pa, da vam kažem, kad ste mladi sanjate, šta sanjate? Da budete glumica, da budete doktorka, profesor. A ja sam uvek sanjala da pomažem bolesnicima, da imam u Africi. Uvek, znači, takva sam bila po prirodi. I uvek sam volela da pomognem. I to je lepo osjećaj. Ali isto kad kažemo pomaganje umetnosti, to često. Ali umetnosti, znate i sami, setimo se priče, holivudske priče Željka Lučića. Da, da. To je neverovatna priča koju ste vi takođe pomogli da se procveta da jedan mlad čovjek procveta. Jeste. I naravno i Milenina priča, ne, i Nikolina. I pogotovo, kako da kažem, u Americi, Metropoli i sve te kuće gde je Željko, on je ipak najveću karijeru napravio. Ja mislim da je najveću. Ne, on je najveću. Jel možemo reći da je dostigo barem jedan deo onoga što ste vi imali? Kako da ne? Jel da? Jel ono su zlatna vremena vaših... Da, da. Bilo je i drugo vreme. Drugo vreme, da. Ali jeste. On, vidite koliko on gostuje na Metropolitan, Covent Garden, sad je bio u Parizu. Znate, ipak svugde ide i peva. Disciplinovanje, onda ima sreću, ima jedan jako dobar brak. Supruga mu je jedna čvrsta žena. Rodila mu je dva sina, koji su sada već preko 20. I jedan ima divne roditelje. Bila sam kod njegove mame, Milice, i tata. Ima divne roditelje i onda... Šta vam oni kažu? I sigurno su srećni. Ponosni, pa ponosni, kako da ne. Ali supruga i deca, to je, znate, retko. Da. Tako jedan lepi skup. I na koji način oni živi, i to mu pomaže da bude dobar pevač. Oh, Lord,
mio forse gli astri al minimale piccolo. Patria, parenti, amici, voi dunque non avete. Patria, parenti, amici, volto, famiglia, patria, il mio universo, il mio universo è in te. Radmila Bakočević, da. Milka Stojanović, Breda Kalef, vi, još par nekih imena, mi stvarno, to su nam karijetide, to su nam stubovi na kojim nam je, što bi se rekla, sva ova energija. Ali Breda nije vani pevala. Dobro, pamtimo je, da. Naravno. E, ne, ona je šarmantna. Ona je jako lijepa žena. Ona je jako šarmantna, lijepa žena, lijepa jevrejka. A kako ste se sa Radmilom, pošto smo i nju pitali par rečenica sa gospođom Bakočević, tako, je li bilo sujete malo upravo tu oko studenta i oko svega? A to da, to je normalno. To je normalno, ne ljutite se jedna na drugu. Ne, ako ne, Radmila je jako, ne, ja sam voljela njenog muža. Acu sam ja voljela. Kako ste vi prihvatali kritiku na svoj račun? Pa ja sam iskompleksirana bila. Nemojte, molim vas. Pa jesam, siromašno dete. Na, jako iskompleksirana sam bila. Ja sam možda to krila, ali uvek sam mislila da sam mnogo manje od svih. Tako sam odrasla. Pa znači, vi potpuno možete da razumete svu tegobu u stvari stvaranja umetničnog. Pa bila je i gola, i bosa, i gladna. Šta? Recite mi, onda vi ne pripadate onom snobovskom sistemu? Ne, nikad. Aj, opera zna da se priključi tome, jel tako? Pa, uz ja političare. Bila sam ono što sam. Nisam razmišljala. Pa i danas ste takvi. Gde? Pa gde ću mi to zamara? Da ja sad glumim neku primadonu. Ja sam ono što jesam i basta. Primi me takvu. Jasno, mnogi vas i zato i vole. Vratili ste se u Narodno pozorište. Bilo je lepih trenutaka. Znam da je bilo. Da. Malo razmimoilaženja. Jer predobra sam. Radmilinu nisu smeli, jer tu je bila i partija. Jasno. Jeste vi bili u partiji? Nikad. Pa ne znam da li biste vi ste snašli u sistemu. Da. Prvo, ja sam hrišćanka. Ja volim Boga. Jasno. Ja sam iskompleksirana bila, siromašno dete. Tu ušte ne mogu da povežem s vama. A jeste. Pa to, pa ipak kroz život sam prošla lepe stvari. Da, vi ste... Ali onda sam bila i siromašna, i neobučena, i bez cipela, i gladna, šta god hoćeš. I samo imam jednu moje mame prirodu. Meni su jedna. Kako se mama zvala? Ivka. Ivka. I vaše rodno mesto je... Čuj, kad pitaju Duško, odakle ti žena? Kaže on, Srpkinja, čista. Evo, mama Ivka, otac Stipe, brat Ante Jure. Kao da je to bitno. Ali kad kažete, razumete taj napor, to je stvarno isto retko umetnosti danas, svi znate, neko nekog ima. Uvek, vi ste u suštini mnogima leđa u jednom momentu bili. Da. E ste vi imali takva leđa u startu? Da je vama neko... Ne. Sve sami? Ne, samo moj profesor, Rijevec. Rijevec, tako. Bogdan Babić. Jest, grešila mi. On mi je puno, puno pomogao. Ja mislim da je Oskar Danon kasnije u vašem zrelijem dobu voleo da neguje pevače, bio ali strog. Nisam ja bila, bila sam preskromna. Aha. On je mene voleo i cenio, ali nije kao ove što su. Ali ja ne mogu to biti kad nisam takva. Pa zar vas Metropoliten nije malo pokvario? Ne. Ne? Ista, biserka. Prijemi, sjaj. Često nisam nišla. Niste išla? Meni dosadno. Krzna? To sam volela, jer sam mogla da kupim onda. Naravno, radost... Ostala sam ono što sam bila. Ja sa ogromnim zadovoljstvom pokušavam da nadoknadim sva pitanja koja nisam smela da postavljam u početku naših razgovora, jer mi svi sa strane gledajući da vas doživljam, a znate i sami, nije lako. Ja sam biser. Ali prolazi vreme, a vi sve srdačni, jednostavni, kao da nas ubeđujete, opustite se ljudi. Pa imala sam lepo. Da. Imala sam sreću da sam na Duška. Takvog muža ne bi nikad našla kao Duško.
tu sam imala sreću. Vaša velika knjiga, stvarno, koja je izašla, da, je fantastična jedna ostavština za budućnost, da, gde i na naslovnoj strani ste sa njime. Da. Ja mislim da ste ostavili taj trag i sećanje na njega. Kroz vas se dosta toga priča, da, i njemu. Pa on sam je učio pevanje kod Rijavca, yes, tako smo se mi upoznali. Ipak je tenor presudio. Pa da. Vi, znači, prema boji glasa možete da se zaljubite, ne? Ne, ja volim tenore, jer to su visine i sve. A bariton je lep, ali ja volim tenore. Ipak da bude malo. Kao što volim i kolorature, volim te ekstremne glasove. Ekstremne. Neće se ponoviti ova trojka tenora, jel da? Pavarotti, Domingo, da, da, da. Carreras. Pa možda jednom stalo, će biti. Danas se manje uči i prebrzo. Šta je greška? Pevaju ono što nije za njih. Thank you.
sam bila jako siromašna i, i gladna i bosa kao mala. Na ulici sam, znaš, prala ulici. A da kako dobi. Onda čovek odlučuje da postane operski pevač iz takve situacije? Pa ja sam pevala kao Edith Piaf na ulici. Jel' tako? Ma da. A jeste, je li vam bilo neprijatno? Ne. Ne? Ne, to meni bilo normalno onda. Šta ste pevali tada? Kako ste učili? Kako ste učili uopšte te repertoare? Ne. Radio? Ne, nije me interesirala ozbiljna muzika. Ne. Mama je pevala po celi dan dalmatinske pesme. Ja sam mislila da je Jugoslavija, pošto tada bila Jugoslavija, da su to sve Dalmatinci. Nisam znala za Srbe, Hrvate i ovo. Jeste, nisu tada podele bile toliko. Ne, pa iseljen je, a šta si Roma? Tada bio rudar. Od mornara. I umro je 800 metara duboko. Koliko ste imali tada godina sa majkom? 42. je umrla. Znači jedna vrlo, što bismo rekli, borbena priča od samog starta. Nimalo glamurozna? Ne. Nimalo? Ne, ma kakvi. Pa znaš šta, neki momci nisu hteli da se zabavljaju sa mnom, jer sam bila dete siromašnih roditelja. Pa snobizam je uvek vladao. Da. Ne, i onda, znaš šta, i Biserka, to je čudno ime. Moja mama, kako govori francusku, možeš da misliš, jel? Znaš, a otac također. A on je bio inače jako ozbiljan, mračan. Ovako. Pa tako mu je možda život bio. Pa bio mornar, pa rudar. Od sunca i mora u zemlji. Mama je izdržavala celu tu priču. Vi ste znači jedino? Mama je bila iz jako dobre kuće. I ona je imala momka i njeni nisu dali. I ona se udala za mog Stipu, ko zna zašto. Ljubav. A on nepismen bio i sve. Ali ljubav? Možda inat. Inat? Možda. Vi znači predosećate, nije vam ništa nikad rekla. Pitala sam ja nju. A znate zašto vas sve ovo pitam? Zato što opera u kojoj vi živite već toliko godina nosi priče koje su uvek dramatične. Retke su neke vesele, razigrane opere, srećne. Samo opere te može. Pa zašto to u operi toliko krvi, strasti, ubistava? Pa i drama, to je to. Drama. Pa Šekspir. To je neverovatno da A Verdi pogotovo, revolucije njegove su sve patriotske. Jeste kroz te ta libreta ili kroz te priče, jeste taj dramski moment vam je isto bio jako bitan, tako? Ali to tek u Jugoslaviji kad tek sam u Jugoslaviji. Došla. Ne, u Belgiju nisam sanjala, ma kakvi siromašna odlazite dete. Odlazite u inostranstvo. Oko vas dosta toga se menja. Da. Kako ste se navikavali na taj veliki skok iz jedne malo, što bismo rekli, skromnije sredine? Mogu ja gdje god oćeš. Ali sa kompleksima sam bila celog veka. Jeste rudarska se stideli? Čerka. A rudarska čerka. Da. Pa znate da je i Tom Jones bio rudarski sin. Znam. Pa i ova čuvena pevačica, s njom sam puno pevala. Isto je odakle i Tom Jones. I on i tata je bio rudar. To je hollywoodska priča. Ljudi vole, da. Znate, kada nekog od... Pa i Marilyn Monroe. I Marilyn Monroe. Kad a o Edith Piaf tek da ne pričam. A nju tek da. Tek da ne pričamo težinu. Međutim, vi kroz sve to, iako kažete kompleks, iako on, niko to od nas možda pa sa strane... Pokušala sam da ne pokažem. Da. I onda sam bila... Je li vas neko povredio nekada? O, da. Ništa ja. Ništa? Niste odustajali? Ne, izbrišem. Jer me optereće mržnja. Mržnja optereće. Ne mogu. Jeste, ne mogu da mrzim. Mogu da se naljutim i da uvredim u momentu. Zaboravim se. Ja vam se zahvaljujem što se družimo, pričamo, puno zdravlja, puno mira, Milena Kitić će nam se možda pridružiti u Beogradu. Vi ste s njom u kontaktu. Će ona dolazi 16. augusta i ostane nedelju dana. Da bude sin Srbin, to je lepo. I je sa lepo, mužem, da. Bivšim, jeli Milanom, jasno. Dva Milana, mladi i stariji. Jel i dalje malo se radite, razgovarate o njenim nastupima? Ja kad idem kod Milena, uvek sam radila. A sad mnogo manje, jer ponekad imam velike glavobolje. Jer ja se udubim, a svi dolaze kad imaju velike probleme. A to ne možeš. Nemam ja onaj štapić. Ne, to treba godinu. Pripadate toj klasi i toj školi koja je operu gledala stvarno kao jednu fantastičnu umetnost. Mi živimo u vremenu kada se svi preispituju kuda opera ide, moderne režije. Ma znam, ali vidim, manje kraće se uči. Kraće se A to ne možeš. Onda pevaju ono što nije za njih.
žure. Ja nikad nisam žure. Pevala. Ne, ne može lirski glas da peva dramsku ulogu. Aha, skaču iz... Ne može, ne može. Jer onda taj velika je razlika u volumenu glasa. Nikola je mogao biti dramski tenor, ali ne odmah. Ne odmah, da. Ali on to je ne cepao. Da, da. Zato nije bio primjen često negde. Jasne, jasne. Ko što i kad razgovaram, viš? Takav je, takav je. Evo za kraj, puno, puno dece divnog sveta uz koje je odrastao uz vas. Irena Zarić. A. Da, nju sam obožavala. Ona prelepa, mi je najmilija. Prelepa žena, da. Da, prelepa da. Žena. U svakom slučaju, dobijali ste energiju sa svih strana. Ja da. Ne vidim te komplekse o kojima vi pričate. Da, pa vidim nisam, jednu borbenu biserku. Ne, pa ja sam uvijek ovako mislim. Ja sam ono što ja sam. Neko ni priča i prima dona i ovo. Ja sam biserka. Obična. Prva biserka. I zadovoljna jedina. Sam s tim i gotovo. Puno fotografija, puno slika, da, puno ali ništa. Inserata, ali uopšte vas to ne opterećuje. Pa nemam čak ni album, nema ništa. Ne, ne volite. Ništa. Volim život ovako i gotovo.